Oh,
Moja pisma,
Hvala, hvala, hvala svima od sveg srca, sad ćemo vidjeti. Čini mi se da ovo je običaj kraja. Thank you.
običaju tebe prika tebe tamara. Yeah.
Субтитры создавал DimaTorzok.
Hajde, hajde, danas
Do you really need to?
Drugog li ruke tvoje, šta uradi sunce moje,
za naše Marence. Hvala se ja, zdravo bio. Naše najljepše Marencima. Života nestala si tiho, da sa drugim život podijeliš. Rekla si mi, sreće brzo proći, ali čeže još ne prolazi. I rekla si mi, sreće brzo proći, ali čeže još ne prolazi. I ti si s drugim, ja sam sve, kome ruku ja da dam, drugog le ruke tvoje. Šta uradi sunce moje, ti si s drugim, ja sam sam, kome ruku ja da dam, drugog le ruke tvoje. Šta uradi sunce moje. Sjana i suprugu, još jednom kutu! Naša stara kuća, naše ognjište, to skrište mjesto, taj što si ljubim me. I najedne se kje zgasne, i lepo boke se svirim, kada boke zašvirim. Hvala za nas video!
Oh,
Ali slušaj, a šali se, dobro, opet svinjavam. Gledamo stara, šalja.
početna 500 pa neće. Ama evra? Ama evra, to vam je lakše da pregovaramo. Na dobu kaj ja resim rekli, ljudi ne mojte isa. Može, 500. Malo se zastrenja, nema resim. 500, 500. Ne, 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 ne. Makedonija je da. Da smo u Austriju, nema. Makedonija je da. Onda počinite, onda računite. Makedonija je da. Dajte se, dajte ga da. 500, 500. Evo, 500. Ne, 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 hajde, opet. Evo je. Neće ruka da padne. Čekaj, bez tamo te radimo. Njegove, svoje se ne vadi. Evo te. A neće vami, ne? A pre odmah koga kamere. Ruka. A evo. Ne damo, ne damo. Evo. Ne, ne, vidi slavno. Ima još jedan. Još jedan 90 dana. Ovo je glavni. Ja mislim da je dosta. A ne, ja sam samo da pregovaram, on ne može. Za mene ne smijemo, da kršimo zakon. Zakon nikako. Ne pošli su zakon u Makedoniju. Aha, ne, mi smo Evropi. Mi to i krupni da uništimo. Slažemo se svi. Ukrade me prio. Ko mi su to? Ajde. E, bravo. Nekad ti je sa srećom, ja imam. Nek mi je sa srećom, mene se sime. Evo mi nije pozicije, vidiš nekako.
Nećemo biti narodni eura.